Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O, da. A Molly uopšte ne zna? Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrviću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvačem žvaku. I pravim balon. Potreban mi je mali. A sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice. Tako. O da, odlično. Sada imam lepten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam bisernu grlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam. Uzet ću ružu. Ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo. Meni se sviđa. Sofija, tebi? Pa onako. Moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa. A mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislili šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljokice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super. Eto, moja frizura je gotova. Da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu.
Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću plavo. Tako je, kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice Molly, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofiji. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice Molly, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Oho, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sophie i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala i jedna haljina. Ups, sad ćete da podcepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. O, je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow. Nije loše, ali šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie i Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, ja sam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. A Liv i Richard su živeli srećno do kraja života. Hej, ovamo. Požurite. O, da, stavite ovde. Ne, to nije u redu. Ja želim baš ovakvu tortu. Jel vam jasno? Da, bit će urađeno. Sad ću ukrasiti vašu tortu zlatom. O, kako lepo curi. Eto, sad je sve kako treba, jel da? Pogledajte. O, hvala. Ja imam još malo ukrasa. Ovo će biti najlepša torta i najskuplja. Jao, oduševljena sam. Samo je pogledajte. Još jedan detalj i... Eto, doviđenja. Wow, cool! Super! Hajde, odlazi odavde. Dakle,
pozvati nekoga? O, evo ih! Hvala vam puno što ste došli! Hajde da mi napravimo tortu! Prvo treba premazati kore kremom, i razmazati sve. Super! A zatim sljedeći sloj i poslije ću premazati tortu sa strana. Hvala vam puno na pomoći! Vi ste baš super! Ispalo je mnogo lepo! Ukusno! O! Stavit ću ovo ovdje i napuniti vodom. A zatim dodajem pesak. Odlično! Ostalo je postaviti morsku dekoraciju na dno. Tako je. A zatim ću dodati lepe ribice. Kako su slatke i prelepe. Polivajte male. O, da. Odozgo ću staviti tortu i ukrasiti je. Wow, ovo je pravo morsko čudo. Izgleda sjajno. Ukrasit ću tortu sa strana, tako je. A ovo ću staviti u sredinu. Šta? Kako je to moguće? Ovako će biti mnogo lepo. Padam! O, ne! Jao! Moja glava! To je bilo baš smešno. Smotana. Sad ću ja da ti pokažem kako treba. Ovo ćemo okačiti tu. Da, savršeno. Šta? Ne, to nije lepo. Uzimam stari krevet. Da, tako je. Šta to radiš? Sad čekaj. Ja imam bolju ideju. Sklonit ću sve što mi ne treba. Aha, još malo. Jao, šta ona radi? Šta se ovdje dešava? Ne razumem. A sada to treba pomeriti, tako je? Gledaj, sad će biti jako zanimljivo. Treba mi heftalica i tanjirići. Odlično mi ide. Ovo će biti morski kauč. Super! Ispalo je divno. Da. A ovo je moj jastuk. Eto. Jao, to je odvratno. Hej, ovamo. Slušam vas. Dakle, treba mi ovo. Naravno. Eto, vaš tepih je spreman. Izvolite. Hvala. I dodat ćemo još nešto. Ovo je morski tron za vas. Stavit ću ga ovdje. Trenutak. Sad ću ga raspakovati. Eto, možete da sednete. Sa zadovoljstvom. Hvala. Šta? Šta je ovo? U stvari, mogu staviti ribicu ovdje. Da. I seći ću još jednu. Super. A zatim ću je malo obojiti. Aha, tako je. Gotovo. Imat ću zid sa ribicama. Wow, ispalo je prelepo. A ovu lepotu stavljam ovdje. Ovo ide ovdje. I naravno treba mi sjajna meduza. Okačit ću je tu. Šta? Ovamo, slušaj ovamo. Uradi to za mene. Važi, bit će urađeno. Trenutak. Moram da budem tih. Držim vas. Hvala, vi ste moj spasilac. Nema na čemu. Doviđenja. Idem ja. A što, gde ćeš? Nisam uspeo. Dobro, hoću onda ovo. O, da, sad sam zadovoljna. To je predivno.
Oduševljena sam. Ovdje je tako udobno. Jako mi se sviđa moja soba. Ne. Ovamo. Treba mi moja šminka. Da, hvala. Ćao dušo, sad ću te našminkati, ne brini, bićeš lepotica. Dakle, prvo oči, nacrtat ću ti strelice. Kakve oči, lepota. Ali to još nije sve. Treba dodati šljokice. Draga, izgledaš divno. Malo ću ti naglasiti usne. O, da. Ti si savršena. To ni sve, čekaj. Još par dodira. Mnogo ti lepo stoji, zlatel, znaš. Šta je? Ja mogu li ja? Naravno, izvoli. Ne. Jo. Šta sad da radim? Tačno. A mogu sama da se našminkam? U čemu je problem? Biće super. Wow, pogledajte kakve lepe senke. Sviđa mi se. A sad ću staviti ove perle. Wow, divno. Sviđa mi se. Ali nešto nedostaje. Tačno, dođi ovamo. Da, ti. Hajde, stisni mi usne. Ups, pusti me. Izgleda da su usne gotove. A sada kosa. Moram je očešljati. Eto, ovako je mnogo bolje. Lepota. I dodat ću još par lepih šnalica. Da, ja sam predivna. Što? Ovo nije u redu. Treba mi neko novo odelo. Da vidimo. Šta će ispasti? Wow, pogledajte, ja sam prava morska kraljica. Jako sam zadovoljna. I meni treba nova odeća. Dakle, ova haljina ne odgovara. Možda da probamo ovo? Dobro, ne. O, da. Pogledaj, draga. Ovo je stvoreno za tebe. Baš mi se sviđa. O da, ja sam divna. Sviđa se i meni. Ti si fenomenalna. A ti si onako. Hej, čao. Ćao. Čekajte, dođite ovamo. Pogledajte, zar to nije lepo? Bravo. Nije loše. Gde ćete? Stanite. Ćao, kako vam se sviđa ovo? O, bravo, draga. To je divno, baš si se potrudila. Super je. Srećan rođendan. O, hvala. Dakle, nas dve smo ostale same? Izvoli, jedi dušo. Hvala. Baš im je lepo tamo. Dobro, zamislit ću želju i... Wow! Ljudi! Hvala vam puno! Mnogo mi je drago! Wow! Kako je dobra ova torbica! O, da. To je baš ukusno. Sviđa mi se ova torta. Koji smor. Šta? Ovo je stvarno dobra žurka! Svi plešu! Zabavljamo se! Da, ludujemo! Kako to? Hoću ja tamo. Jao, pa dobro. Idem kod nje. Hej, Liv. Ovo je za tebe, izvoli. Wow, hvala! Hoćeš da plešemo? Naravno.